Ima jedna zemlja na svetu u kojoj ovakav događaj, bilo kakav događaj ovog tipa, nije moguć uopšte. Kada se govori o Ujedinjenim Arapskim Emiratima, to je zemlja verovatno najstrožijih zakona koji se u apsolutnom procentu poštuju. Dakle, ne ni Švedska, ne ni neke druge zemlje za koje smo mislili da su zemlje reda, te zemlje tog regiona su postale parametar poštovanja zakona i verovatno im zato sve tako dobro ide kao što im ide, te će Dubaji biti domaćin svetske izložbe, trebalo je da bude prošle godine, ali će zbog korone početi, nadamo se da će početi 1. oktobra. Šef Kancelarije Privredne komore Srbije i naš glavni koordinator za predstavljanje Srbije na svetskoj izložbi, Marko Selaković, je konačno u Beogradu. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Dakle, uglavnom smo vas uključivali iz Dubaja. Da li je Srbija spremna za nastup na svetskoj izložbi? Dobro jutro. Pozdrav vama, pozdrav gledalcima Studija B. Kao biznis direktor, direktor biznis programa Srbije za Expo i predstavnik Privredne komore Srbije u Dubaju, mogu da kažem da Srbija spremno dočekuje svetsku izložbu koja će biti održana od 1. oktobra do 31. marta sledeće godine u Dubaju. Dakle, Srbija je spremna i u domenu biznis programa koji je postavljen po tematskim nedeljama, nadam se da ćemo imati vremena da o tome malo detaljnije razgovaramo, biće spremna i u domenu paviljona koji će biti gotov do početka svetske izložbe. Imat ćemo naš paviljon od oko 2000 kvadrata na tri nivoa i takođe Srbija će biti spremna i sa poslovnim centrom koji treba da omogući da firme što lakše otpočnu svoje poslovanje, da se što lakše predstave onim partnerima koji ne budu u okviru svetske izložbe. Jednom rečju, čekamo 1. oktobar spremni i orni da pokažemo Srbiju u najboljem svetu. U kojim će se oblastima Srbija predstaviti? Mi smo nekako do sad, i vi ste o tome pričali, voleli da Srbiju svet prepoznaje kao zemlju zdrave i dobre hrane, odnosno jake poljoprivrede. Je li na tome težište? Poljoprivreda je jedna od delatnosti koje će biti predstavljene. Znači, Srbija ima, da to uprostimo, tri neka osnovna kraka predstavljena. Jedan krak predstavljanja Srbije jeste predstavljanje koje se dešava na paviljonu gde ćemo kroz vinčansku civilizaciju, vinčansku kulturu koja je zaboravljena i gde paviljon tretiramo kao neku vrstu vremenske kapsule, da zapravo predstavimo i spojimo tu prošlost koja nas inspiriše sa tom budućnošću koja se stvara. I to je domen koji rade kreativne industrije Srbije, gde će pre svega biti korišćene ove savremene tehnologije, veštačka inteligencija, virtualna realnost i tako dalje. Drugi segment predstavljanja Srbije jeste biznis program. Biznis program se odvija po tematskim nedeljama i svetska izložba obuhvata tematske nedelje i poljoprivrede, i vode, i zdravlja i wellnessa, i turizma, putovanja i povezivanja, i obrazovanja, i razvoja gradova, i klimatskih promena, i globalnih ciljeva, i aerospace-a. Dakle, u svakoj od tih tematskih nedelja Srbija će imati svoju privrednu delegaciju koja dolazi u Dubaji. Vlada Srbije i Komesarijat za Expo obezbeđuju besplatni čarter let. Takođe, obezbeđeno je predstavljanje na paviljonu, obezbeđeni su susreti sa drugim delegacijama, 192 zemlje su učesnice Expoa, obezbeđen je smeštaj u poslovnom hubu za uzorke, neke prezentacije, sastanke. Praktično, osim troškova hotela, drugih troškova privrednici nemaju za učešće. Pa to ste im baš izašli u susret. Mi sad gledamo, Marko, jedno generalno vizual, u stvari, predstavljanje svetske izložbe kao najvećeg svetskog, oni kažu global gathering skupa koji će biti održan, pa mnogi kažu u istoriji, vidjet ćemo da li će to tako biti. I tu se mnogo polaže na, upravo to, vizual, na neke atraktivne momente. Da li je Srbija u tom smislu, prema vašim saznanjima, spremna da se priključi? Mislim, imamo Teslu, dosta bi bilo samo da neka od njegovih otkrića tamo instaliramo. A ja ne bih čak pocenio vinčansku civilizaciju. Ne, nikako. A sad ću vam objasniti zbog čega. Hajde. Ne znam da li znate, prve recimo kuće na sprat i prvi kosi krovovi su iz Vinče. Naš paviljon je zapravo i konstruisan tako da ima taj kosi krov, vidjet ćete kad krene Expo, tako da odražava zapravo te kose krove vinčanske civilizacije. Prvi investitori, znači. Prvo urbano uređenje, evo, spajamo sa prethodnim gostom. Da. Prvo urbano uređenje zabeleženo u civilizaciji
potiče iz Vinče. Prvo topljenje metala potiče iz Vinče. Pa čekajte ljudi, nisu inovacije na ovim prostorima došle sa Teslom i pre Tesle. Naravno da ćemo predstaviti i Nikolu Teslu i Milankovića i Pupina, ali naravno da ćemo predstaviti i naučnike koji sada deluju. Ali nije to početak. Početak je... Početci sežu hiljadama godina unazad. Imala sam poverenje u vas, da ćete umeti da prepoznate te stvari koje su važne. I da povežem takođe, evo, malo pre ste pominjali Kalatravu. Kalatrava je poznati španski arhitekta, je dizajnirao paviljon Ujedinjenih Arapskih Emirata na Expo. Mi smo ponosni da su naš paviljon dizajnirale naše arhitekte na osnovu onoga što je nasleđe vinčanske kulture, vinčanske civilizacije i idemo da to predstavimo na najbolji mogući način kao i našu privredu. Malo drugačije i to mi se sviđa zato što mislim da će u tim silnim instalacijama ljudi biti željni ovoga. Evo sad gledamo vaša institucija, Privredna komora Srbije je htjela malo da podcrta i to što je priroda, zdravlje, normalnost. To jeste ono što je svetsko nasljeđe na koje smo malo zaboravili. Ok, tehnologija, ali hajde da vidimo šta još mi imamo. Dobro, hoću za kraj da vas pitam, vi znate mnogo bolje nego mi ovde, da ti susreti u stvari rešavaju sve. Da se na bazi ličnog kontakta može mnogo postići. Vi to radite stalno. I sad tu ona priča, nemamo mi s čim, pada u vodu, jer mi smo ljudi koji umeju da komuniciraju, ili bar tako mislimo. Šta može da bude za nas najveći benefit učešća na svetskoj izložbi? Najveći benefit za Srbiju i pre svega za privredu Srbije može da bude da shvatimo da smo konkurentni u globalnoj utakmici. Psihoterapija znači? Ne, konkretni poslovi. Kolektivna, dobro. Konkretni poslovi. Dakle, da naša poljoprivreda shvati šta je to što je potrebno da bi se igrala globalna utakmica. Da naša vodoprivreda shvati to, da naš turizam shvati to. Imamo na individualnom nivou neke napretke, imamo neke fenomenalne inovacije. Mi smo razgovarali sa više od 200 firmi u predstavljanju do sada koncepta svetske izložbe Expo kroz radionice koje Privredna komora Srbije imala. Zaista ima fantastičnih inovacija. Trudit ćemo se da sve te inovacije predstavimo, trudit ćemo se da povežemo te ljude sa privrednicima, a takođe da Republika Srbija organizuje investicione konferencije uz učešće najboljih svetskih i investitora, pravih investitora i konsultanata, pravih konsultanata koji treba da omoguće da to zaista podignemo sve na jedan viši nivo. Čekamo taj trenutak. Vama mnogo hvala na trudu i na gostovanju i nadamo se da ćete biti još dovoljno dugo u Srbiji da obradimo još neke važne teme kao što je recimo potencijalni uticaj tog četvrtog talasa korone koji se najavio na organizaciju svetske izložbe. Marko Selaković, koji je šef Kancelarije Privredne komore Srbije u Dubaju i profesor biznisa u Emiratima, naš je gost bio do ovog trenutka. Hvala Marko. Izvodi iz ovog razgovora u našim vestima celo gostovanje na YouTube kanalu Studija B. Zdravo jutro, pa najvažnije vesti, pa prelistavanje koje će biti, o da, vrlo olimpijsko. Vidjet ćete.